Sremljeni ste publiku u narednih 10 dana, imat će priliku da pogleda radove koje su nastali u okviru njihovog ateljeja, na radionicama koje su Jovana i Sanela osmislile, a da su one izuzetno posećene i kvalitetne upravo i izazivaju pažnju naše javnosti, roditelje i njihove dece i da daju određene vrste rezultata, upravo dokazuje ova izložba. Na samom početku zahvalit ćemo se gospodine Igoru Dođerskom i Nenadu Božiću što su oplemenili ovo veče i svečano otvaranje izložbe smo započeli sa muzikom kako i treba. Zvezde ove večeri su ipak polaznici ateljeja Luča, naši mladi umetnici, od kojih mnogo očekujemo jednog dana, na kraju krajeva da prepoznaju ono što je vredno i što ulazi, ako mogu tako reći, u produkte visokog umetničkog stvaralaštva. Jako je dobro od malih nogu saznavati veliki broj elemenata likovne umetnosti koji su veoma važni u pitanju u oblasti estetike, uopšte lepota je važna kao takva da je spoznamo i prepoznamo. Na samom početku ovo otvaranje će biti izuzetno interesantno jer će nam polaznice, četiri polaznice ateljeja Luča, imati priliku da nam nešto saopšte i kažu. One će i zvanično, ako mogu tako reći, otvoriti ovu izložbenu postavku koju, podsećam, publika može da pogleda do 2. jula, tako da pozovete vaše prijatelje, ljubitelje likovne umetnosti, da dođe u prostor Kulturnog centra Zrenjanina i da pogledaju što to naši sugrađani trenutno rade i koje su njihove interesovanja. Evo, izvolite. Možeš li se predstaviti? Rok, Katarina, prezime. Evo, Katarina, reci nam šta imaš. Poštovani posetioci, dobroveče, dobrodošli na našu godišnju priredbu. Hvala. Tvoje ime i prezime? Tamara Surovac. Večeras imate priliku da vidite naše radove koje su inspirisane planetom Zemlja, prirodom, zimom i američkim prastanovnicima. Hvala. Izvoli, koje je tvoje ime i prezime? Lena Zlokas. Primijetit ćete da dominira plava boja. Ona ima moć da smiruje i opušta. Plava je simbol poverenja, prefinjenosti, smirenosti, realnosti, odanosti, opuštenosti i profesionalizmu. Hvala. Bravo. Izvoli, tvoje ime i prezime? Predstavi se. Tara Zlokas. Profesionalci, pokazat će vam Aleksiju koja je za ovu priliku napisala pesmu Luča Atelje. Izvole Aleksiju. Ja sam Aleksija Mijatović, za ovu specijalnu priliku napisala sam jednu pesmu koju ću vam sad izrecitovati. Druženje u Luči je sjajno, puno toga stvaramo, u Sanelu je bajno jer crtamo i slikamo. Puno nas ima i sa nama nije lako, ali uvek sve što ima kad se dela pokaže ovako. Ima mnogo boja, košarene duga, inspiracija je boja i jedan dobro druga. Ovo je mala krema, ali to se jako brzo prevazilazi, izvoli. Aplauz podrške, bravo ste. Svi smo uvek veseli, to nije stvar mala i zahvaljujemo se Neli što nam je to. Hvala. Kao što sam rekla, ovim možemo smatrati da je izložba otvorena, ali ne možemo bez glavne frontmenke ove priče ateljeja Luča, Sanela. Izvoli mikrofon i reci mi, kao što sam već rekla na početku, ovde su izloženi njihovi radovi. Da li nam možeš reći u kojim tehnikama su rađeni, šta ste konkretno radili? U stvari, to je prikaz vaših radionica i kao što sam navela, ovi radovi su nastali u periodu prethodnih godinu dana. Ovo je vaša peta godišnja izložba i četvrta i očekujemo još mnogo, mnogo izložbi u narednom periodu sa velikim brojem inovacija, a i osnovnima, ako možemo reći, elementima slikarstva i vajarstva koje oni poznaju da ćemo da bih učiniti. Tako je, ja moram da kažem da mi je neverovatno koliko
se naš zajednički trud i rad primećuje iz godine u godinu, kako svi zajedno sazrevamo i oni i ja zajedno sa njima. Ja jedno čekam da vidim sledeću izložbu kako će to izgledati. Kada budemo radili, aha, sad ću da vam otkrivi šta radimo sledeće godine. Sledeće godine ćemo da učimo malo o Afričkom kontinentu, o drevnom Egiptu. Ovo je trebala Tara da vam kaže, ali nema veze, oprostit će nam. I učit ćemo malo o dizajnu, tako da svako ovo sazrevanje iz godine u godinu, sledeće godine, onako jubilarna peta izložba, će da bude poseban film sa našim malim budućim dizajnerima ili likovnim umetnicama, tako? Ja sam neizmerno zahvalna i Keti, i Tamari, Leni, Tari, Aleksiji. Neizmjerno sam zahvalna svoj mojoj dečici koja provode vrijeme sa mnom u ateljevu. Moram da priznam da nekad zaista ima i terapeutsko dejstvo za mene. Nekad ćemo baš i ne valjati. Nema veze, to je sve dobro, to nije ništa strašno. Naravno, hvala puno deci i hvala puno roditeljima, jer da nema vas, ja ne bih mogla da pokažem. Aleksija, kako se Nela pokaže? Aha, ne bih imala kome da pokažem, jel da? Puno vam hvala na svemu i hvala na pažnji, jako je toplo, tako da uživajte i vidimo se eto već u septembra da stvaramo zajedno. Hvala sam, evo. Ovo možemo smatrati da je izložba zvanično otvorena, podsjećamo se da i publika može pogledati do 2. jula, a vas molim za još malo strpljenja, jer sada su na redu, sada je na redu dodana zaklonica. Hvala na pažnju.